Jeli? Vaš pomfrit je spreman. Prijatno. Odštampat ću etiketu. Zadatak je završen. Etiketa je spremna. Ispalo je jako super. Zalepit ću to na pakovanje. O ne, greška. Greška, greška. Krompir je ispao. Treba to popraviti. Uključujem režim usisivača. Prestani! Pusti me! O ne! Gotovo. Izvinjavam se. Hoćete skoro završiti? Gladna sam! Jo, sačekaj, sestro. Sad ću brzo nešto smisliti. Dakle, hitno moram ispržiti krompir. Sad ću. O ne! To je bilo glasno, ali moćno. To je to. Moj pomfrit je spreman, a možeš da ga probaš. Prijatno!